Mila već odavno žele kućnog ljubimca. Zato su odlučile da sazovu porodični sastanak. Mama, tata, sazvali smo ovaj sastanak jer smo htjele da vam uručimo molbu. Mila, molbu, molim te. Mi bismo psa. Pravog. Molimo vas. Dobro, ali... Stvarno! Dobit ćemo psa. Prvo morate da dokažete da ćete biti odgovorne. Odgovorne? A šta to znači? Klinka. A šta to beše znači? Mislim, trenutno sam zaboravila. To znači da će vaša obaveza da bude da psa hranite, šetate, češljate i tako dalje. Jer ćete vas dve biti vlasnice psa, ne mi. Obećavamo! Časna kucovlasnička reč. Obećanja nisu dovoljna. Kako je mali! Kao na baterije! Ovo je glupo! Nismo htjeli psa na baterije, nego pravog psa. Kako ide? Odlično! Što? Morate da se ponašate prema njemu kao prema pravom psu. Evo, pročitajte ovo. Tu je sve što treba da znate o psu kao kućnom ljubimcu. Ćao! Zašto je baš naša mama morala da bude veterinar? Neka se zove Charlie. Može? Nije pravi. Pod jedan, nahraniti psa. Eto, nije bilo teško. Pod dva, psa treba izvoditi 3 puta dnevno da piški i kaki i to posle svakog obroka. Eto, Charlie je kakio. Otkud znaš kad nije pravi? Pravi je, vidi kako se smeška. Ajmo. Pod tri, ne tako brzo. Budite pristojni i pokupite kaku vašeg psa. Fuj, zašto ja? Zato što ja čitam, moraš i ti nešto da radiš. A što ga onda ti nisi pokupila? A šta piše? Koliko dugo treba da šetamo psa? Dok mu se ne istroše baterije. Eno ide Aleksa. Neću da me vidi kako šetam psa na baterije. Idem ja. Opa, nabavile ste psa? Pa to je igračka. Skloni mi se s puta ili ću da mu naredim da te gricne za nožni prst. Lola, Mila, pas se popiškio na tepih. Šta piše u uputstvu pod 4? Piše... Naučite psa šta sme, a šta ne sme da radi. Izgrdit ćemo ga, obećavamo. Neće više nikad. I očistite tu fleku. Ne mogu više da se pravim da imamo pravog psa i ne mogu više da čistim kobajagi fleke. Fleka je prava. Ja odustajem. Baš me briga, neću psa. Psst, nemoj da te čuju. Hajde, Lola, samo još malo, istraži. Ne dolazi u obzir. Evo, ne moraš da čistiš fleku, ja ću. Samo nemoj da odustaneš od Charlija. I pod 5, redovno vakcinišite psa. Mrzim vakcine. Jadan Charlie. Dobar dan, gospođo. Doveli smo našeg psa na vakcinu. Mila, nije to gospođa, to je mama. Sada sam vaš veterinar. Da vidimo. Lepa kuca. Držite je mirno da je dam vakcinu. Neće ona nikud. Molim, nešto ste rekli? Ništa, ništa, evo držimo je. Ha!
poslednje pravilo sa spiska je... Volite svog psa svim srcem! Ćao, Mila! Vidim, opet šetaš svog kobajagi psa. Jaoj, skloni ga, skloni ga! Upa noć! A šta će se dalje dešavati sa Lolom i Milom? Pogledajte u sledećim epizodama.